Sånn, brett. Ja. A možda i bucov, ne znam. Nekako po repu mi se učinilo crno. Je li bucko? Ili klenđa? Ja bih rekao da je bucko. Bucov. Bucko. Jasno. To je dobar buco. Na površinca, brate. Na zaru. Šteta što nisam snimao. Kontao sam da nema ništa. Ja tu udari bucku, nema šira. Kad se najmanje nadaš. Ti sam snima, pa ću ja uzeti. Pa ću ja uzeti sliku. Ej, luđači. Evo, jedan nije buco. Može, puštanje. Hvala bucku na uljepšanoj večeri. Mi smo očekivali da ćemo nešto uhvati. Kad se najmanje nadaš, dođe ova srebrana raketa. Ajde. Ajde, šta je? Gas, gas, gas. Ko bi rekao, ko bi li se nadao?